Jakovljeva poslanica, 4. glava. Otkuda ratovi i otkuda borbe među vama? Ne dolaze li od vaših naslada koje se bore u vašim udovima? Žudite i nemate, ubijate i zavidite i ne možete da postignete. Borite se i vojujete, nemate zato što ne ištete. Vi ištete i ne primate zato što zlo ištete, da u svojim slastima potrošite. Preljubočinci, ne znate li da je prijateljstvo sa svetom neprijateljstvo prema Bogu? Ko dakle hoće da bude prijatelj svetu, postaje neprijatelj Božiji. Ili mislite da pismo uzalud govori? Do zavisti čezne duh koji se nastanio u nama, ali daje veću blagodat, zato govori: Bog se suprotstavlja oholima, a poniznima daje blagodat. Podčinite se, dakle, Bogu, a usprotivite se đavolu i pobeći će od vas. Približite se Bogu i On će se približiti vama. Očistite ruke, grešnici, i osvetite srca, ljudi, podeljene duše. Osetite svoju bedu i tugujte i zaplačite. Neka se vaš smeh pretvori u žalost, a radost u tugu. Budite ponizni pred Gospodom i On će vas uzvisiti. Ne opadajte jedan drugoga, braćo. Ko opada brata ili osuđuje svoga brata, opada zakon i osuđuje zakon. Ako pak osuđuješ zakon, ne izvršuješ zakon, nego si njegov sudija. Zakonodavac i sudija je samo jedan, koji može da spase i pogubi. Ako si ti što osuđuješ bližnjega? Da sad vi koji govorite: danas ili sutra poći ćemo u taj i taj grad i provešćemo onde godinu dana i trgovat ćemo i zaradit ćemo, vi koji ne znate šta će biti sutra. Jer kakav je vaš život? Vi ste vodena para koja se zamalo pokaže i onda nestane. Umjesto da govorite: ako Gospod htedne, živećemo i učinit ćemo ovo ili ono. A ovako se hvalite u svojoj razmetljivosti. Svaka takva hvala je zla. Ko dakle zna činiti dobro, a ne čini, greh mu je.